Ovaj klip samo za one koji obožavaju Amouage kuću, a ovaj parfem im je jednostavno totalno promakao. Idemo. Ćao gazovci moji, dobrodošli u novi klip i dobrodošli u novu Amouage priču. Biću iskren, ovaj parfem koji je totalno neopravdano zapostavljen. Ali ovaj parfem je po meni klasa i hvala veliko Vladimiru Tomoviću koji mi je preporučio ovo. Pričao sam skoro o ovom parfemu, čisto malo, ali ovaj parfem zaslužuje svaki hype. Baš kao što mi je Vlada rekao, probaj ga, istestiraj ga malo, daj mu šansu, vidjet ćeš kakva je ovo priča. Tako da, sada krećemo na Amouage Honor Man. Pre same priče o parfemu, obavezno mi ostavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku i napišite da li ste vi baš probali ovaj parfem ili jedva čekate da ga probate, da se oduševite baš kao ja. Ok, idemo. Standardna Amouage kutija, znači izgleda ovako, samo što je neki beli sivi fazon, znači sve ostalo je isto, zlatna slova, Honor Man je uvek u pitanju i unutra je bela boca ovog parfema. Kao što rekao, imali ste klip o ovom parfemu, malo kratko bio je na nekoj top 10-7 listi, pre par klipova, ali ovako izgleda parfem od kuće Amouage i parfem se zove Honor Man. Ovo je jedan od onih stvarno totalno zapostavljenih, ali ne s pravom, s razlogom, nego po meni totalno nezasluženo, što je najjače. Ja sam imao priliku da ga probam i kao ono bela boca, gledam dahćem kao kuća, ono, znaš, na ne znam, na slaninu, šta već. Kad vidim Amouage, ove druge parfeme, Interlude, ove koje sam spominjao, i ovaj ni da probam. Ovaj ni da probam, a ovaj parfem je dosta, ima crtu na dva parfema, umetnički Parfums de Marly Galloway i dizajnerski, gde sam rekao da je jedan brutalan parfem od 34 EUR samo, to je Lalique White. I oba parfema imaju bele boce, kao i ove. Ali svakako, mimo tih sličnosti, ovaj parfem stvarno ima sličnosti mirisno sa tim parfemima, samo što je ovaj parfem, ono, po meni, klasa iznad. Što se tiče Lalique-a, svakako klasa iznad. Što se tiče Galloway-a, ta tu su negde, i što se tiče kvalitete i nekih performansi, ali ono, svako ima svu neku priču, ali slični su. Ovaj parfem, dakle, se otvara, ono, biberom, ima tu dosta vetivera, zemljanih nota, drvenastih nota, ima note geranijuma, ima malo tih nekih cvetnih nota, ali to je tako zblendano i u komponovano da ništa nije ono, da te obuzima na maks, da ti smeta. Biber čak nije uopšte ni toliko dominantan ovde. Više je ovde taj prizvuk geranijuma koji daje moment mente, tih nekih svežih zelenih nota. Više je u ovom fazonu da je svež, zelen, iako ima jake i teške note. Dosta nosiv, po meni jedan od najboljih Amouage parfema, da mogu slobodno kažem svežih, dopaljivih, kancelarijskih parfema. Znači za indoor je top, nije ništa kao Interlude 50. ili Black Iris ili Jubilation 25, dobrih performansi, dobrog trajanja, po meni onako fine projekcije aure, ništa napadno, ništa da ta šlogira, da traje, da ne znam, da je aura 300 metara, projekcija ne znam koliko, da traje 2 dana. Parfem traje uvek i to bez ikakvih problema, oko 8 sati sa finom aurom i projekcijom, aure nekih metar možda oko vas, ne ostavlja nešto mnogo, ali intimno je tu, znači ljudi koji su oko vas primetit će svakako ovaj parfem, kao što rekoh, svež tip mirisa sa ovim drvenastim notama i sa notama vetivera i tih nekih zemljanih nota, bibera, ali još jednom kažem, toliko lepo zblendano i toliko lepo radi, da baš kao što mi Vlada rekao, daj mu šansu, probaj ga, vidjet ćeš, znam, vidim šta već negde voliš, probaj ovo, ovo je ono, prava muška priča i ovo je stvarno jedan muški parfem od kuće Amouage, ali nije ono, nemate tih smola, nemate ono arapsko njihovo prepoznatljivo, tako da je ovo jedan, po meni, jedan od totalno zapostavljenih, a nosivih parfema i mogu slobodno kažem, od Amouage kuće, ajde baš sad od niš sveta, najbolji kancelarijski parfem, znači, nećete da gušite, bit ćete bog, bit ćete full, mirisat ćete seksi, onako, baš malo onako, znate, kao kad ste u nekoj prašumi, pa vi sad tu nešto dominirate, taj neki vibe ima ovde, naravno, kasnije u dry downu dolaze malo te više note, teže note do izražaja, ali tu mu daju tu jačinu, muškost i stabilnost ovom parfemu, baš onako ponos.
Znači, bukvalno onako, osjećate se ponosno kada nosite ovaj parfem. Za ovu cenu, koliko on košta u grupi Parfemska družina Saint Gazan i inače ga dekantujem na dekanto.rs, pruža vam nešto najbolje za vaš novac i još jednom kažem po meni, nadam se da nakon ovog klipa ovaj će parfem da doživi malo reinkarnaciju ovog tipa mirisa. Još jednom da sumiramo, traje 8 sati, fina aura i projekcija, onako, ništa spec nešto, ali fina. Tip mirisa, Galloway Lalique White, znači biber, geranium, vetiver, drvenaste zemljane note, ali na svežu foru, onako baš najbolje za neku kancelariju, nešto svečano, nešto onako malo normalnije, onako intimniju priču i parfum koji skuplja komplimente, nije težak, nije napadan. Baš kao što sam rekao, šetnja, prašuma, neka svežina, taj fazon mirisa. Još jednom kažem, nadam se da će da dožive reinkarnaciju jer je stvarno dobar i kvalitetno odrađen i jedan od, mogu slobodno da kažem, kada gledate blend ovih nota, jedan od svežih Amouage parfema, iako to na prvu loptu uopšte ne izgleda. Kažem, kasnije u dry danu malo te note dođu malo više do izražaja, ali sve u svemu po meni ovo je jaka osmica na devetku što se tiče ovog parfema, što se tiče svega, a najviše mirisa i kvaliteta. Tako da ljudi, dajte mu šansu, bacite pogled, probajte ga makar ili u parfumeri ili naručite dekant, vidite, istražite, ispitajte, dajte mu par dana da vam se svidi i mislim da će biti u vašoj kolekciji nakon toga vrlo brzo, baš kao moje. To bi bio Amouage Honor Man. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da ćete da probate ovaj parfem i baš mi javite da li jeste i da li je u vašoj kolekciji. Dok idu ovi klipovi na sredini nedelje, ja sam u Firenci. Nakon zadnje epizode Nek miriše Srbija, četvrte epizode, ja se vraćam i onda krećemo sa normalnim klipovima. A do tada ostavite mi like, subscribe, zapratite me na Instagram, TikToku i imat ćete dosta nekih klipova iz Firence nakon kad se vratim, baš kao iz Rumunije kada sam bio i iz Milana. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala što nam rekli podršci, ljubi vas vaš brat i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!